Kažite mi samo koliko ste čekali, moramo pomažemo ljudima. 24 sata. 24 sata? Cijele noći, celog dana, jutros. Pa kad su vas primili? Primili jednom, pa slali u bolnicu, pa slikali, pa gledali, pa pustili u tri kuću, pa jutros opet tu. Pa odatle opet u bolnicu, pa iz bolnice opet tu, pa u apoteku i valjda je gotovo. I šta su konstatovali, imate koronu? Test su radili, bit će do sutru uvek. Ne znate još uvek? Evo, čuli ste. Svi za jednog, jedan za sve.